kraja puta dođeš ti. Shvatit ćeš da sve je laž, ostaćeš sam i napušten, s tobom bit će samo rad, samo Allah. Istina je, njemu se okrenimo i recimo ja, samo Allah. Istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Stojanje sjenca. To je, dotle smo do bata. Stremimo ka pazar. Jel' tako, Memš? Pazar. Tugova, nemoj ti ni plakati. Smrt je samo sreće. Jeni kafe. Neko, tvrdiš neko je... odgovorno da je? Nebolja kafu grad. Kojem grad? No, on pozavljaju. Pa pivišu. Si, bio. Po akcentu se poznaje, mislim. Jel da? Znam ja, s tim je nekako se sredstvo. Neke jedno do prvšega. Baš ovo ira. Srca griješnoga
žida. Jedan aplauz za našu malu Raju, hvala vam puno, mi smo Kora Zvetni Hanzer, Sano Hanzer, Sarajeva, jako nam je drago smo bili sa vama večeras, ovdje vidimo se ako bude nekom drugom prijuku. Salam aleikum. Koliko još duramo, Memiš? To misliš? A kad ćemo završiti? Kad ćemo kući ovo? Za jedno... Hajmo! 20 sati ćemo kući ako bude. Da se moramo premijesti. Jebule. Pa hajmo, što se mora, mora. Mi smo gosti. Hajde. Hajmo, Kijan, hoćemo. Ide. Jednom kad do kraja puta dođeš ti, shvatit ćeš da sve je... Puno bolja je, ja ne bih pred njima to pričao. Puno bolja je kvalitetna ekipa, to sam, to nije isti spoj. Stvari, poće, oni su došli sa turnira Boćanja, a mi smo imali... Čak, ima, nije to, to sve može korek. Ligata, pojavi se. Mi smo ovdje na tri puta imati u ligi. U službenoj duži. Samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja, samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja. Srce ne ti pravim žarom zakuca, burne klice obasja, tugova nemoj ti ni plakati, smrt je samo sreće znak, samo Allah, istina je, njemu se okrenimo i recimo ja, samo Allah, istina je, njemu se okrenimo.